Mi se Centru za ekologiju drvi razvoj već godinama bavimo znači, pomaganjem i zaštitom ljudi koji žive iza velikih energetskih projekata. S obzirom da se ekologija ne sastoji samo u tome da se štiti priroda, već da se štite i ljudi. Ljudi su često, nažalost, najugroženiji u ovom procesu i te velike investicije koje dolaze, nažalost, ne uzimaju u obzir znači, ni ekološke, ni socijalne, društvene, ni ove imovinska prava tih ljudi. Tako da tu imamo već znači, 4 velike lokacije na kojima delujemo, razvijamo veoma bliske odnose sa lokalnim zajednicama, pokušavamo da ih ohrabrimo, da im pomognemo, da utičemo na donošenje odluka, tako da svi ovi uticaji što manje se negativno reflektuju na njima, ali moramo reći biti svesni da je situacija često alarmantna i veoma ozbiljna, jako neugodna, znači ljudima jednostavno bukvalno životi propadaju, zbog toga što na neki način nisu na kvalitetan način uzeti u obzir njihova prava. Znači da to možemo ovaj konkretno ilustrovati, znači širenja tih rudokopa koji snabdevaju termoelektrane odakle mi dobijamo struju, ide na uštrb tih zajednica kojima se znači imovina njihovi posjedi se oduzimaju, znači po sili zakona oni nisu u prilici da odbiju ponude koje im se ne sviđaju, već jednostavno dobiju cenu koje je neko odredio i mogu eventualno da se usprotive kroz neke dugoročne i komplikovane sudske postupke. Znači, na neki način ova država od njih uzima njihovu imovinu i oni dolaze u situaciju da su to, zbog dugotrajnosti tih postupaka, oni često dugo žive pored tih rudnika. Zapravo, najčešće se dešava i to da nisu blagovremeno raseljeni, znači zbog toga se mi kao CEKOR bavimo ovim stvarima, jer su ti ljudi ugroženi ekološki. Njihova voda je zatrovana, vazduh je nekvalitetan, znači pojavljuju se, rastu kancerogena oboljenja, znači njihova imovina nije pravilno isplaćena da bi oni mogli da zasnuju neki drugi život, nastavak života na nekoj drugoj lokaciji, tako da su oni prinuđeni da godinama, decenijama žive po tim jako lošim katastrofalnim uslovima. I sada, s obzirom da je tu Golgotu je već prešao znači, veliki deo Kolubarskog basina. U mnogim selima se tačno zna kako se to dešava i oni tu imaju neko iskustvo i kroz sve te godine borbe su došli do nečega, do nekih odluka vlasti da ih ipak rasele. To raseljavanje jako kasni, katastrofalno, kao što smo videli iz svih... Negde ga neće ni biti. Iz novina ima jako puno korupcije. Mi se trudimo koliko god možemo znači, da zastupamo interese tih ljudi. Međutim, s obzirom da postoje planovi znači, republičkih vlasti i velikih energetskih kompanija da otvaraju nove ugljenokope, onda možemo očekivati da će oni taj loš model preneti na njih. Znači, još jedan loš primjer koji bih mogao navesti je u Kostolačkom basenu, pogotovo selo Drno, koje se tri strane okruženo rudokopima i sada će izgradnjom pruge koja je predviđena ovim kineskim ugovorom, takozvanim, će ih potpuno odseći. Znači, ljudi satima i satima neće moći da izlaze iz sela, ako ne da Bože se nešto desi, moraju ići, ne znam, u školu, hitnu pomoć, šta god, a oni su jednostavno pod tolkim uticajem, znači, ta košava kadu, jeli sa Dunava, odakle ulazi, znači, u zemlju, kada ona počne da raznosi sve te prašljaste materije, oni danima prosto ne mogu da izađu, to je sve crno oko njih, znači javlja se astma, gušenje, kašalj, i najnormalnije bi bilo da su oni već odavno raseljeni, jer su totalno je to selo okruženo u okviru tih 500 metara od kopova, što je predviđeno kao zaštitni pojas, a oni nisu. E sad, sve ovo, svi ovi loši aspekti koji su znači nerešeni, se bojimo da se ne prijeliju i na otvaranje novih rudnika, recimo u Kovinu. Postoji ideja da se i tu otvori znači, ovaj rudokop, što je ipak potpuno, znači, bez ikakve logike. Zabiram da, kako i naše kolege iz ekozone iz Kovina, znači, tvrde i što je javno opšte poznato, da ispod tog ugljenokopa postoji bazin pitke vode, koji bi bio onda devastiran ili narušen. On je regionalnog značaja. Znači, dobila bi se u pitanje, znači, i ono što se uspjelo zaštititi u Deliblatskoj peščari, znači i znači, ceo region bi od toga imao jako velike štete. Po nekim tako nezvaničnim procenama te zalihe uglja bi možda bile dovoljno za jedno 20 godina,
jedan broj ljudi bi se sigurno mogao zaposliti, ali ako mi pogledamo recimo da je baš prošle nedelje jedna ženska firma otvorila tu pogon za preradu gljiva i da planiraju 150 ljudi da zaposle, onda je po nama puno bolje investirati u poljoprivredu, puno je bolje investirati u obnovljive izvore, nego u nešto što će totalno za sva vremena da uništi tamo tu poljoprivredu, tu kvalitetnu zemlju, tu kvalitetnu vodu i nakon toga će ti ulagači ili otići negde drugde, a ti ljudi neće imati gde da se vrate. Što više, čisto se dešava da se uopšte ti troškovi eksproprijacije ne uračunaju u projektne troškove, što znači da ljudi ostanu tamo živeti pored kopova jednostavno generacijama. Još jedan ovakav primjer bi mogli navesti, to je u Sandžaku Štabalj, s obzirom da se u štabaljskom regionu isto tako planira neka vrsta investicije, tu lokalne zajednice nisu upućene u to. Znači, ti planovi se vode na nekim visokim nivoima, lokalnim zajednicama ne jave šta može da ih zadese, oni jednostavno ne mogu da reaguju, ne mogu da sprečavaju to. I onda, kad projekat dođe u takvu neku fazu gde ga je već kasnije teže zadržati, tek onda saznaju. I zbog toga smo ih posetili da ih obavestimo kako su prošli građani naše zemlje, već kakva negativna iskustva postoje, kako bi oni na vrijeme mogli malo da se trgnu i organizuju da se njima ne bi to desilo. Jer ova Peštarska visoravan, koja je poznata po sjeničkom siru, poznata je znači po šumama, tu se grade neki hoteli, sportski objekti, tu se jednostavno pokušavaju se iskoristiti te prednosti i izgradnju jedne termocentrale. Znači, na toj visini. Znači, ta visoravan je toliko visoka, pitanje je taj nečisti vazduh, da li bi uopšte mogao otići, on bi, znači, celu kotlinu zagadio. Već se primećuje, znači, da se ti vodeni tokovi menjaju, znači, dolazi do pojave bujica. U Novom Pazaru se konkretno isto žale na bujice u zadnje vrijeme, koje su se pojavile zbog, znači, seče šuma, a otvaranjem rudnika bi se potpuno poremetili ti podvodni, znači, tokovi vode, potpuno bi to bilo zagađeno i ja mislim što i svi ljudi sa kojima smo pričali na terenu potvrđuju da je apsurdno da se zbog, 50-100 radnih mesta totalno uništi tamo ta priroda, međutim, ti njihovi glasovi ne dolaze dovoljno, nisu dovoljno glasni da dođu do onih koji donose te odluke. Tako da svemu tome pokušavamo, znači, da im pomognemo i zbog toga i na neki način osjećamo kao svoju misiju, znači da zaštitimo te ljude. Šta će konkretno biti urađeno? Da, konkretno ćemo, znači, da prema onima koji donose odluke na republičkom državnom nivou, ali i na međunarodnom nivou, znači obavestit ćemo i one finansijere koji jednostavno razmišljaju o tome da ulažu, koliko se tu jednostavno dešava, koliko ima problema koji su skriveni, kojim se ne kažu u startu, znači dolezi investitor, razmišlja o otvaranju termocentrale, on razmišlja o nekim svojim cenama struje, pošto će prodati, a uopšte mu se ne kaže da tu žive hiljade ljudi koje treba raseliti i da je tu isto jedan trošak na koji treba računati. I onda se, zbog toga što se to ne radi celovit, taj program, ne uzmu se sve stvari u startu u obzir, on deluje kao da je profitabilan, a zapravo nije profitabilan i zapravo ide na uštrb tih ljudi. I to su nepovratne štete. Tako da mi skupljamo podatke, pravimo izveštaje, dokumentujemo ih, da to zaista budu kvalitetni, proverljivi podaci. Znači, ovo sad ne govorimo na pamet, nego to strukturišemo sve ove informacije i na taj način ih prosleđujemo, znači da donosioci odluka to mogu znati. I postoje i uspesi, postoje i slug, znači postoje firme koje su shvatile koliko je to štetno i najavljuju ili već izlaze iz nekih projekata. Pa se nadamo da će tako biti i sa onima do kojih nisu došle te informacije, a koje ćemo isto snabdjeti informacijama, što ne znači da smo mi protiv razvoja i protiv energetike, baš naprotiv, jesmo za razvoj, jesmo za energetiku, ali i znači za obnovljive izvore koji neće imati ovakve ogromne štetne posljedice. I održivu ekonomiju. Jeste, upravo zato, znači mi se držimo naše misije, jer smo centar za ekologiju i održivi razvoj, znači razvoj mora biti održiv, ne smemo bazirati na neki način prodati par sela ili budućnost par generacija za neku kratkoročnu možda dobit od koje će biti puno veća šteta. Koliko je lokalno stanovništvo informisano o svim mogućim štetnim posljedicama i šta je to što ih može zaista zadesiti? Pa tu moramo biti iskreni, znači ove lokalne zajednice su dosta, one su ruralne, one su dosta udaljene od
jeli, mesta gde se donose odluke, oni ne znaju puno toga, infrastruktura je loša. U nekim ovim sela je problem, znači, da uopšte nemaju ni redovnu vodu, ni kvalitetnu struju. A kamo li, znači, da to bude pokriveno, da oni imaju i internet i da znaju engleski, da mogu komunicirati, jeli, ovaj, sa ovim, ovaj, i stranim, ovaj, ulagačima, a i sa domaćima, jer jednostavno ne postoje, oni nemaju čak ni poslanika kome da se obrati, kad poslanici nisu, jeli, po teritorijama u principu, nego tako da se njihovi glasovi ne čuju, jako su u teškoj situaciji. I to su zaista, znači, pojedinci koji su tako, ovaj, volonteri koji pokušavaju neki način, ovaj, da animiraju to, te neke male pokrete i protivljenje ovim planovima, ali su oni nejaki i na neki način to sve zavisi od naše savesti. Znači, jedno što može da se uradi u ovom trenutku je, znači, apelovati na savest i raširiti ove informacije kako bi bili svesni toga.